Oko 100 ljudi je poginulo ovoga leta na putevima Srbije, a čak 70% je stradalo jer nisu imali sigurnosni pojas. U Agenciji za bezbednost saobraćaja kažu da najviše vozača negoduje ako mora da veže pojas kada se prevoze na kraćim relacijama. Čak 70% putnika ne koristi sigurnosni pojas na zadnjem sedištu, a skoro 20% se ne vezuje na mesto vozača ili suvozača. Da li koristite sigurnosni pojas uvek tokom vožnje? Uvek, i kad sam bio vozač i kad sam bio suvozač. Ja sam od skora vozač aktivni, a kad sam bio suvozač obavezno. To se zna zašto služi i treba tome da služi i treba koristiti. Ja čim sjednem u kolo, ja prvo što stavim pojas i onda sam mirna. Pa dobro, vezujem se zbog sigurnosti isključivo, ali naravno i zbog kazne. Nema šanse da idem bez toga. Na duše, ja sam u Švedskoj živa gde isto odavno počelo sa vezivanjem, tako da to nema govora. Nekoliko puta sam plaćao kaznu radi pojasa i od tad vezujem se. Na otvorenom putu obavezno, a u lokalu malo teže. Zašto? Zaboravim jednostavno. Šta ako trebam otići 100 metara da stavim pojas, malo mi je glupo. Da li ste platili nekada kaznu zbog nevezivanja pojasa? Jesam. Jesam i to u lokalu. To nije pomoglo da se oslobodite loše navike? Ne, nije loše. Iako nekoliko puta godišnje plate kaznu od po 5.000 dinara zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa, veliki procenat vozača ne želi da promeni tu svoju lošu naviku. Pored toga, poseban problem je nevezivanje dece, i to naročito na dužim putovanjima. Istraživanja su pokazala da samo 52% roditelja vozi decu na zakonom propisan način. To je katastrofa, verujte mi. Ovo su blage kazne u suštini. Ja da sam mesto države, bilo bi bar puta tri. Što se tiče toga, deca su na prvom mestu, pa sve ostalo. Da, vezujemo decu, imamo dva sica za decu i moraju da sede, iako plaču. Naša kultura što se vožnje tiče, užas. Užas jedan. Telefoni, vezivanje. Pa ima svega. Ima ih dosta koji ne vežu ni sebe, ni decu, ni... Tako da, svako ima svoju savest. Do kraja leta policija će na svim putevima strožije kontrolisati vozače, vezivanje pojasa i brzinu. Preporuka je i da se na put ne kreće bez pripreme, jer i vožnja autoputem može da bude opasna ukoliko se ne pridržavamo pravila.